Već više od jedne decenije tekvondo klub Imperium iz Nove Pazove uči borce ovoj veštini. Iz godine u godinu klub raste i širi se, a deca koja odluče da treniraju baš u ovom klubu postaju afirmisani sportisti. 2022. godina u Imperiumu ostaće upamćena kao jedna od najuspešnijih, a šta je sve postignuto priča trener Danilo Vukelić. Ova godina za tekvondo klub Imperium je protekla sjajno. Počeli smo sa domaćim turnirima. Bez lažne skromnosti mogu da kažem da su naša deca na svakom domaćem turniru bila proglašena za najbolje, ekipno. Na prvenstvu Srbije smo imali 12 medalja. Da smo imali malo sreće, bili bi i tu ekipno. Ja mislim da bi bili ekipno prvi. Na prvenstvu Vojvodine smo bili ekipno prvi što se tiče pionira u sveukupnom plasmanu. Na kupu Srbije smo zauzeli prvo mesto za pionirke, za ženski deo tima. Na Asterix kupu, to je ove godine Asterix kup bio najjači turnir u državi. Okupio je 1600 takmičara iz 160 klubova, mislim da je bilo 16 zemalja, inače se održava u Nišu. Tu su naše devojke i dečaci osvojili ekipno drugo mesto za pionire. Uspešna sezona krunisana je evropskim i balkanskim prvenstvom kao i EXIU takmičenjem. Imperium je bio učesnik na evropskom prvenstvu za pionire održanom u Rumuniji. Klub su predstavljale tri devojčice, a sa ovog velikog takmičenja u Pazovu su se vratile sa čak dve bronzane medalje. Mi smo bili u Bukureštu u Rumuniji, bilo je baš dobro i borila sam se sa jednom Grkinjom i bila sam baš dobra. A što je sve potrebno da bi se došlo do te medalje? To je potrebno jako puno truda, treba da se ide na puno treninga i trebaš da budeš uporan. Bilo mi je jako dobro i zabavno. Tamo smo imali prijatelje i bilo mi je jako zabavno i tokom borbe kad sam se borila, zato što sa tim devojčicama se nikad nisam borila. U Albaniji je održano balkansko prvenstvo u tekvondou. Učešće u borbama je uzelo više od 450 takmičara iz svih balkanskih zemalja. Novopazovački klub predstavljale su Nina Grujić, Jana Stojanović i Anđela Vujin, koje su se kući vratile sa jednim zlatnim i dva srebrna odličja. Čudesna desetogodišnja Nina ostvarila je blistav rezultat osvojivši zlato na ovom turniru. Turnir je održan u Draču, a ova devojčica koja tekvondo trenira samo dve godine do prvog najsjajnijeg odličja na ovako velikom takmičenju došla je ubedljivim pobedama nad dve protivnice. Meni je tamo bilo super, ja sam se borila protiv dve protivnice, jedna je bila iz Grčke, a jedna je bila iz Crne Gore i meni je u borbi bilo jako zanimljivo, nije bilo puno teško. Ja sam jako sretna što sam osvojila zlatnu medalju na balkanskom prvenstvu i ja sam jako ponosna na mog trenera što me je naučio da se ovako borim. Na ovom prestižnom takmičenju ispred tekvondo kluba Imperium učestvovale su i 11-godišnja Jana Stojanović kao i 13-godišnja Anđela Vujin, koje su nakon nekoliko pobjeda u izuzetno zahtevnim borbama izgubile u meču za zlato te se tako okitile srebrnim medaljama. Jako sam srećna što sam sad dobila ovu medalju, ponosna sam. Najveći uspjesi su mi bili sad ova medalja, drugo mjesto na balkanskom prvenstvu i treće mjesto na evropskom prvenstvu. Nas tri smo zajedno otišli u Albaniju i to je bilo jedno od većih takmičenja za nas sve tri. I baš smo onako sve ponosne što smo mogli da Srbiji obezbedimo tri finala na tako važnom takmičenju. Ja sam imala četiri borbe. Prvu sam radila protiv predsjednice Bosne, nju sam dobila. Drugu sam radila opet protiv predsjednice Bosne, treću sam radila protiv predsjednice Rumunije i u finalu sam izgubila od Bosne. U isto vrijeme kad i balkansko realizovano je i EXIU takmičenje. Ovaj međunarodni turnir okupio je 650 takmičara iz 58 klubova i 6 zemalja, a tim Imperium imao je svojih 4 takmičara koji su osvojili 5 medalja. Ekipno su ovi borci osvojili prvo mesto. Bila sam na tom takmičenju, borila sam se protiv dva protivnika. Prvi mi je bio Miloš Milošević, a drugi Konstantin Dumić. I kako si prošao? Pa prošao sam dobro, pobedio sam jednog i drugog i osvojio prvo mesto. Znači ti si zapravo osvojio zlatno odličje na tom takmičenju? Da. Je li bilo teško boriti se protiv tih dečaka?
Pa bilo je onako. Miloš Milošević je bio malo teži, a ovaj Konstantin Dumić, njega sam lakše pobedio. Ja sam bila u Beogradu i borila sam se protiv drugarice iz kluba i još jedne drugarice. I osvojila si dve medalje? Ne, zlatnu sam osvojila iz borbi, a srebrnu iz formi. Pa bilo mi je lepo i u borbi je bilo zanimljivo, bilo je malo teže da pobedim prvu borbu. Ali si uspela? Da. I osvojila si koju medalju? Srebrnu. Dobro, hoćeš da mi kažeš još neke tvoje uspehe, koliko dugo treniraš tekvondo takođe i šta si do sad sve to uradila, na koji uspeh si možda najponosnija? Treniram tekvondo 3 godine i najponosnija sam kad sam osvojila prvo mesto kad smo išli na prvenstvo Srbije. Sad sam bila na takmičenju u Beogradu na XU. Borila sam se sa mojom drugaricom sa treninga i izgubila sam u prvoj borbi. I jesi osvojila neku medalju? Jesam, bronzu. Šta je sve potrebno da bi se došlo do ovakvih uspeha? Pretpostavljam da je tu mnogo odricanja, rada, truda, znoja i tako dalje. Naravno, potrebno je jako puno rada, jako puno truda, ljubavi za ovaj sport, što ovde ne manjka. Ova deca, već sam rekao, treniraju 5 puta nedeljno, izlazili su na svaki turnir. Trudili smo se maksimalno, radili smo najbolje što možemo i kao što vidite taj rad se isplatio. U krugovima sportskih stručnjaka tekvondo se smatra jednim od najboljih sportova za decu u razvoju jer stimuliše razvoj opštih motoričkih sposobnosti, koordinacije i ravnoteže, kao i ravnomerno jačanje i razvoj muskulature. Deca koje vežbaju tekvondo izrastaju u vitke, fleksibilne, snažne i brze osobe. Počeli su doktori da preporučuju borilačke sportove za devojčice, devojke, dečake koji imaju problema sa kičmom, ravnim stopalima. Tako da, verovatno, i roditelji malo više su počeli da budu opušteniji prema tome. Ranije su svi mislili kao neću na borilački sport, bit će, tuče se po ulicama, ovo ono. Mislim da su to sad malo su to shvatili da nije baš tako, da su ipak deca koje se bave boračkim sportom odrastu u prave ljude, odrastu u dobre ljude, lepo vaspitane, koji poštuju svoje protivnike, kako na takmičenju, tako i u životu. Ovi mnogobrojni uspesi ne bi bili tu da ove devojčice nemaju sjajnog trenera Danila Vukilića, koji ulaže sve napore da u vitrini kluba stoji što više pehara, medalja i pohvalnica. A kada se i kako treneru rodila ljubav prema tekvondovu? Ja sam u tekvondovu počeo da trenam sa svojih 17 godina. Znači ja sam počeo jako kasno da trenam tekvondovu, ali sam se zaljubio u taj sport toliko da sam ja povređen išao na treninge, išao sam bolestan na treninge, radio sam koliko god sam mogao, tako da sam ja zakasnio što se tiče toga, ali to nije umanjilo moju želju za napretkom i za borbom. Ja sam 3 godine uzastopce bio državni prvak, bio sam reprezentativac, bio sam prvak Balkana, bio sam na evropskom prvenstvu, na svetskom prvenstvu, nažalost nisam uspio da dođem do medalje, ali ispunila mi se ta želja, jer ja sam imao sam želju da nastupam za svoju državu, da branim boje Srbije na tom svjetskom prvenstvu. To mi se ostvarilo. 2019. godine sam bio u Manchesteru na svjetskom prvenstvu i sa tim sam završio svoju karijeru. I sada možemo da vidimo svoju ljubav prenosiš na ovu dečicu. Da, ja sam i dok sam bio takmičar, ja sam se bavio trenerskim poslom, što je jako teško. I treneri koji su mene vodili i treneri reprezentacije su mi govorili da to ne može da ide jedno sa drugim, da je jako naporno, da neću uspeti da izguram svoju karijeru. Mada sam, ja sam se trudio najviše što sam mogao i na kraju se to isplatilo, na kraju sam uspeo da održim i jedno i drugo.
Ono što je sigurno jeste da u ovom klubu ljubavi ne manjka, ani talenta. Jer ova dečica uz fenomenalnog trenera sve svoje napore ulažu u napredak i budućnost. Budućnost koja je svakako svetla i koja će, sigurni smo, doneti još puno, puno lepih trenutaka. A nama novinarima na radost puno posla i izveštavanja sa uspešnih takmičenja i turnira.